Dobrodošli na kanal Natašini psi. Kako smanjiti troškove tokom krize ukoliko imate psa? Svi smo svedoci ekonomske krize koja pogađa sve više ljudi, a koja ne štedi ni vlasnike kućnih ljubimaca. Cene proizvoda i usluga se menjaju vrlo često, pa su vlasnici pasa u nedoumici kako da svom ljubimcu omoguće kvalitetan život, a da se uklope u budžet. Ljubav koju dobijamo od pasa je neprocenjive vrednosti i ne može da se meri sa novcem koje trošimo na njih. Život nam je mnogo lepši i srećniji uz njih, pa se vredi potruditi da i naš ljubimac bude zdrav i negovan, a da nas ne košta mnogo. Hrana za pse. Da bi održali zdravlje pasa i da ne bi trošili novaca na njihovo lečenje, potrebno je da ih hranimo kvalitetnom hranom. Takva hrana je uglavnom skuplja, a posebno ako je brendirana. Međutim, uz malo truda i čitanja deklaracija na pakovanju, možemo naći hranu istog kvaliteta, ali i jeftiniju i na taj način uštedeti dosta novca. Prodavnice za kućne ljubimce daju popuste stalnim kupcima, pa i na taj način možemo da uštedimo ako se priključimo programu lojalnosti. Dodaci ishrani. Vlasnici pasa iz straha da se njihov ljubimac ne razboli, na svoju ruku dodaju raznorazne vitamine i minerale kao dodatak ishrani. Međutim, ukoliko veterinar nije procenio da je psu potreban neki dodatak ishrani, onda ih ne treba ni davati, jer pored toga što bespotrebno trošimo novac, oni mogu biti štetni po zdravlje psa. Igračke za pse. Često trošimo novac na skupe igračke koje psu i nisu toliko potrebne, a znamo da im je rok trajanja izuzetno kratak jer ih pas brzo pocepa ili pokida. Dovoljno je da ima nekoliko za igru i grickanje, a nebitno je od kog su proizvođača, pa ih možemo potražiti na više mesta i kupiti tamo gde su jeftinije. Još jedan način da uštedimo novac je da sami, uz malo mašte i truda, napravimo igračku za svog ljubimca. Poslastice za pse. Na poslastice za pse, iako na prvi pogled deluje da nisu skupe, tokom meseca potrošimo određenu količinu novca. Pa umesto kupovnih, psa možemo da nagrađujemo i nekim voćem ili povrćem koje sme da jede. Pored toga što će biti jeftinije, te poslastice će biti i zdravije. Naprimer, pre nego što počnemo da vežbamo sa psom, iseckamo jabuku i kad god pas uradi ono što od njega očekujemo, nagradimo ga pačetom voća. Umesto jabuke psu možemo dati i šargarepu, lubenicu, dinju ili neko drugo voće ili povrće. Oprema za pse. Svaki pas treba da ima udoban i kvalitetan krevet koji će ujedno biti i njegov kutak u kom može da se osami, a i da se odmori. Da bi u ovom slučaju uštedeli, treba da izbegavamo kupovinu najjeftinijih ležaljki za psa, jer će se brzo pocepati i bit ćemo prinuđeni da kupimo novu. To jest da opet potrošimo novac, pa je preporuka da potrošimo malo više novca na kvalitetan krevet koji će dosta duže trajati. Ako ste kreativni, onda možete i sami napraviti krevet za psa i na taj način uštedeti. Nega pasa. Smanjit ćemo izdatke ukoliko sami kupamo psa. A ako je psu potrebno i šišanje, onda je bolje da taj posao prepustimo nekom koga zna i da platimo, nego da eksperimentišemo sa makazama. Eventualno možemo zatražiti da grumer skrati dlaku malo više i da na taj način produžimo vreme do sledećeg šišanja. Iskreno se nadam da će ovaj video pomoći svim vlasnicima pasa da ovu krizu prežive zajedno sa svojim ljubimcima i da ne odustanu od svojih najboljih prijatelja, a i da će ohrabriti sve one koji još uvek nemaju psa. Hvala na gledanju!